Danas se Impe i ja takmičimo ko će napraviti bolju piramidu za 10 minuta. Tako je ljudi, dobro ste me čuli i pobjednik osvaja nagradu. A kako ćemo saznat ko je pobjednik Impe? Tako što ćete vi ljudi pisati u komentar ocjene za naše građevine i vidjet ćemo ko ima bolje. Tako je ljudi moji, znači obavezno ocijenite dole u komentarima. A kao što vidite ovdje piše nagrada, ovdje piše ostavite like, šta je? Šta je? Šta je ovo? Šta s nama pa jesi vidio, pa halo, nagrada je perfektna. Znači ljudi, ostavite like, ajmo brat bratu jedno. Koliko ćemo lajkova Impe za još ovakvih stvari? 16.000 i obavezno nam pišite dole, znači pišite nam dole još šta da gradimo, u čemu da se takmičimo. E sad Impe, ovo ovdje će biti tvoj posjed, a ovo ovamo će biti moj. Razumiješ? Znači, pa vidi, možeš, ajde recitoj Siri, ne krijeni. Aha, jel te čuje ona? Nije me čula. Hey, ajde, ponovio. Halo? Hey Siri! Neće, aha, ona ljubi. Jel čula? Evo, čula me. Hey Siri, please start a timer for a 10 minutes. Mhm. Da li će biti 10 minutes? Jebe ova, Šone. Ma jebi. Evo ga, Šone, timer je krenuo, tako da možemo i mi da krenu. Krenuo, jel? Znači, idemo brzinom svjetlosti, joj Impe, brate moje, ali ja nemam predstavi kako ću napraviti piramidu, da budem iskren. Eto, nek ja imam. Znači, stani, mora uglavnom biti neparan broj. Znači, idemo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, dobro, to je to, o, Impe. Šta je? Ovo će biti prevelika piramida, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, koliko ti ideš, koji je kod tebe dimenzije? Isto ja mislim tako. Isto i kod tebe 13, a ovo boraz, pa ovo neće, pa ljudi, inače morate imati neparan broj ako želite da imate na kraju špic, a da li sam ja uspio to da napravim, pa vidit ću kad završim. Znaš šta će ovo da liši moje, govorit ćemo. Znači, ma boraz, ništa mi ne govori, znači, ja, meni će da ode vrijeme, a ovo Šone, neću ni ovaj izgradit. Pa i ja mislim, znači. Mislim da je neću završiti, ali haj potrudit ćemo. Pa potrudit ćemo se ljudi. Ako mislite da će mi pobjeti. To baš ti onda veću od mene išao piramidu, jel? Istu, brate, ali veliko mi je ovo nešto. Kako ba veliko? Nije, bura, sužava se piramida, razumiješ, to je dobra stvar. Dobro, znači, evo, ja već idem, razumiješ, tu brzinu od svjetlosti. Gradimo, ljudi, znači, obavezno vi na kraju osjente. Normalno, brate moj, imam plan. E sad, šta? To nemam pojma. Razumiješ, znači, skontat ću kad dođe moment za to, a uskoro se bliži, sam da ti kažem. Znači, da li ću imat sredi? Mislim da hoću, valjda. Trebalo bi. Jo Impe, šta je vrat? Od kojeg bloka ti gradiš? Mislim, jel pjesak ili... Vidjet ćeš. Jo Impe, dobro imam špic, joj prepade se, prepade se brate moj. Da si mi sve špicu. O, reko nema špica, gotovo je. Zamislite to ljudi moji, da mi je se ovo desilo, ma znači ne da bi se zeznuo. Što bi se zeznuo, 2 minute sve će prošla. Lažiš, kako prije brate moj? Ne, ljudi, stvarno vrijeme leti, znači ko nenormalno, okej, ovo će da bude ulaz, e, pa pazi, ulaz kao ulaz nije toliko loš, ovdje moram da osvijetlim sa bilo čim za sad, razumiješ, čisto reda radi, ovo ćemo ove špiceve, znači, što sam se pomagao, razumiješ, da se penjem sa ovim blokovima, ovaj, sklonit. A, vada će ovo biti dobro, nisam baš siguran, ali vidjet ćemo, ide, kuham, ide. Aha, dobro je, bitno je nek ide, brate moj, čekaj, send, brate moj, evo ga, send, znači treba mi obični sad send. Ja gradim Impe, sad unutra sam ja već krenuo. Bogat. A, pa pomalo ono. Već. Pa ja je sad podmijenjam unutra. Znači moramo ljudi moji da radimo, da gradimo, da to bude kako treba ili nikako. Znači idemo, nagrada je u pitanju, ako me razumijete. Evo ja sad već opet ovi baklji sklanjam, znači sad ćemo opet da postavimo. Jo Impe, samo ovaj pod, brate, nikad skont. Znači iskreno. Kakav pod? Pa ovaj dole što mijenjam. Aha. Znači ovo nikad sklonite, ali manje više... Ma ništa, ja to unutra neću raditi, ja samo svana, brate. Majke, znači ti hoćeš nešto brutalno sa strane. Ma kako? Vidi, da imamo više vremena, znaš šta bi ja išao na koji fazon? Znači, na fazon kao nekog dvorca bi gradio. Dvorca? Kako? Pa ono, tipa, pa ne, dvorac ali kula u isto vrijeme. Znači, znaš kako je brutalno izgledalo. 100% ti kaže. Sad ti to vjerovatno ne možeš ni zamisliti, ali dobro, ja sam zamislio tako da bi ispalo bomba sigurno. Mislim, ono, piramida bukvalno da ima kao neke kule, razumiješ? Razumijem, ništa te ne razumijem, ali nema vezi. Dobro, marš majmune, jedan majmunski. Šta je ovo? Aha, dobro, tu sam. I ovdje ćemo ovako da postavimo, odlično, znači što se tiče ovog, završio sam. E sad, šta unutra postavljati? Možda kao web, ovaj kao paučinu, malo ta neki fazon, a Impe?
pošto su piramide kontaž. Probaj, ne znam šta bi rekao. Ja, pa eto, aj vidit ćemo, braćo moja, sad mi treba chain. Znači ićemo i sa ovim čudom, zašto će mi chain, pojma nemam. Koliko još imamo, još 6 minuta. Pa šta ba 6 minuta? Dobro, nema veze. Već 6 minuta im. Aaaa. Zezaš se ti sa mnom, životat? Ništa, ja ne zezam nikog, ja ništa ne zezam. Lantern, nije lantern, nego lantern. Znači tako se piše, uzet ćemo ovi plavi, zato što ljepše izgledaju. Tu ćemo jednu, tu drugu, tu četvrtu, ja molim. Impe, kako ide, brate? E, ali ne znam šta da gradim što se tiče unutra, da li da stavljam neke slebove, mislim ono, da li da stavljam kreveti te zezancije, ili kao da napravim tu kao neku grobnicu. Možda taj neki fazo. Pa pravi, vidi, tebi će dobro doći pošto ćeš imati unutrašnjost, iskreno. Ja, ali dio me sad zanima šta ti radiš i praviš ako... A vidjet ćeš, i mene zanima tvoja reakcija. Jao, buraz, ma ne znam ja šta bi te rekao što se tiče ovi grobnice, znači neće ovo baš ispast onako kako sam ja zamislio, ali bože moj šta da se radi ljudi moji, tako nam je, kako nam je, znači idemo dalje, ovdje moramo onda ovako nešto da uradimo, okej. Pa onda ovaj rad... 5 minuta. Šta ba 5 minuta im? Još 5 minuta. Lažiš ti, brat. Ništa ne lažem. Bura, svaka tepca. Šta je, pa dobro vremena ima, realno, ovo nam je za sad iskreno najbolje. Pa et, ne znam šta bi te rekao, čekaj, moram ovdje... Zašto sam ja stavio ovaj lanac, ne znam, nija ljudi moji. Samo sekund, pa možda za lentar nije da... Iskreno, meni je ovo super, pošto kontam da imam vremena popiti. Sign može ovaj. E, ali mene, stan, moram skontat, šta sve mogu da stavim ono na send? Grobnica. Pa, šta to ti pišeš na Google? Ma ne pišem, budale jedna na Google, nego na sajnu konjinu. Aha, a budale, ljudi moji, jeste vidjeli ovo? Kontat traži čovjek na Google. Znam šta ovo, e, braće, pa stvarno nije u redu, Impe, pa za 10 minuta, šta ja mogu da uradim za 10 minuta? Sad ću ovdje neki fans da uradim. Taj neki fazon, ali nemam pojma što da postavljam ljudi, idemo čestove, lagano, znači redamo neke čestiće, hop, stani baba, stani, imam ideje, kao ovaj fazon, sad ćeš ti da vidiš, ništa si ti ne skiraj, znači odlično, evo ovako ćemo ipak, znači ja ću više vremena na ovoj grobnici izgubiti nego na ičemo, a opet neće lični našto, što je najgori buras, i stavit ćemo dijamante. Kao taj neki fazon. Okej. Impe, kako ide? Kako će ovo da izgleda, je? Smije malo provi... Impe, ti nisi normalan, samo ću ti to reći, bro. Što? To je kod tebe bomba, brale. Ej! Vidio sam, samo na momenat sam vidio. Stvarno, svaka čast za ideju. Pa ni... Da, kontam, vidi, neću rekao da nam bude ista piramida, ono... Ja, pa klasična, pa da malo, znaš, izmijenimo. Ja, vidi, aj malo sam u džungli ovamo. Ja da sam, ono, samo da smo radili tipa 15 minuta izazovu, ali možemo i to, ljudi moji, da radimo, ja. Znači ja bi napravio isto nešto bomba. Vidio bi, uglavnom. Vjerujem, brate, pošto malo se vremena ima, realno imamo još 3 minute. 3 minute još, dobro. Ali za ovo što radimo, ja mislim da ima pofino vremena. Pa jest, kao, misliš na temu, taj fazon. Ja. Jest. Treba mi, joj Impe, kako se zove, Iron Bar. Čuj, kako se zove, Iron Bar, bravo. Sam sam rekao, odlično, okej. Ne znam šta da ovdje postavljam ljudi, ide jedan campfire, čisto reda radi unutra. Znači, nemam ideje i nemam predstavlje što se tiče piramida, šta se sve nalazi unutra, znaš. I onda taj me fazon... Nikad nisam ala piramide znao da gradim unutra. Pa realno, nisam ni ja. Što je najgori, ovo je možda čak i prva moja piramida da sam je ja napravio sam tu postu. Lažiš? Pa ja ovako, što se tiče ovog dijela. Okej, ovi torčeve ćemo ovamo da sklonimo. Znači, nek bude malo i tamnije, čak ćemo i ove lentarne skloniti odavde. Pa ćemo možda čak sad na ovu da stavimo dva lenterna. Ajmo tu jedan. Okej, dobar. Tu drugi. E, koliko torče više osvjetljavaju, brate, ovo čudo. Znači... Ja tu iskreno ne mogu unutra ništa da radim, ako on tam i ne trebam. Dobro, možda i ne trebaš stvarno. Šta će ti ako ne možeš, razumiješ? Znači, meni odgovara, vidi, s obzirom kako sam vidio sam napolj na šta ti liči ovo čudo. Znači, ne može biti loše. A kod mene unutra može biti loše opet. A šta da se radi? A unutra kod mene nema ni ulaz u ovu piramidu, brate, ne ulazi. Aha, znači tu je zabranjeno, jel? Ja. Mhm, zanimljivo. Zabranjen ulaz ovdje. Idemo ovako, ljudi. Lagano nešto taj fazončić da napravimo, da uradimo. Muzej u pitanju. Muzej?
Pa kakav je muzik ako ne možeš ući u njeg vaj? Pa vanjski. Aha, vanjski, dobro. Samo znači spoljašnjost se vidi. Ja, ja. Pošteno, da li da ja još to ovdje napravim, ljudi moji? Koliko još vremena imamo? Imamo još minutu, tačno. Minutu, tačno. Šta gledaš vam? Vidio sam te majmune. Ne gledam, budalo, postavljam ove džanglove. Dobro. Šta gledaš, a i ti si gledao malo prije. A ja sam provirio na moment. Pa ja nisam ni provirio. Ma kako nisam, sad sam te vidio im. Nisam. Šuti, evo ja sad ko eks polja radim. Marš majmune, jedan majmunski. Evo ga, ide ljudi ovo da valja. Znači, ide ovo da valja. 37 sekundi. Šta ba, 37 sekundi im. Ja. Jao, buraz. I što je najjače, stvarno će lijepo ispast ovako od mene piramide. Znači, to je neki fazon, ljudi. Može ovo, što da ne. Koliko još impe? 20. Šta ba 20? Sekundi. Nemoj zezat. Ne zezat. To je to, brat. Onda ne imam ja više šta. Dobar. A? Dobar. Evo ja ću, uzeo sam od tebe ovaj put. Okay. Eto ga, sekunda još. Ozbiljno, to je to gotovo, jel? To je gotovo. Ja sam završio buraz. Evo, čuj. Čujem, budalo, eto, čujem. Impe, kod tebe bomba izgleda. Ali dođi vam prvo da vidimo kod mene ovo. Tačno da ti vidiš, ljudi su već vidli. Ok, sačkaj da kliramo, znači, ajte me. Super, da vidim. Ovdje sam smalo zeznuo. Gled, piramide, čuveč. Nije loše, bro. Klasična piramida, ono, sa stepencama, samo piči gori. Pa nije, vidiš, malo sam slebove sad dodao i te ostale stvari. Mislim, piramida je, uglavnom je piramida. Ima unutrašnjost, vidiš. Dobro je. Tu je kao grobnica, vidiš, tu je kao naš, blago. A treba stati da kosti slone. Da, dobro, majmune, ja nisam stigao. Tu je campfire, tu sam trebao još nešto da stavim, ali bože moj. U suštini nije toliko loše. Ljud, ne znam šta vi mislite. S obzirom na vrijeme i na sve više, i tu sam malo put uradio s polja. Znači, pot sam uradio. Zanimljivo onako, sviđa mi se, top. Nije loše, realno nije loše. Od koga je dobro, ali ovo kod tebe, buraz. E, ali ovo su oni kao džangli, jel de, piramide. A, majan piramide, majanski, majanski. E, to. E, ali vidi, mogu ti ovdje ulaz, vrate, napraviti. I ulaz i izlaz. Neka, ne treba, ovo je super. Znači, iskreno nije komplikovano i napravita lijepo izgleda, jel de? Ja. Znači ovo su braćo moja, znate i sam kakve piramice, ima ovdje i osvjetljenje, bomba, dobro će ovu ukrasio okolo sa ovim džangl drvećima i ovim sezancima. Pa ja da bude baš ono zabačeno. Ne, nema šta, to je to. Uglavnom ljudi, vi ocijenite čija je bolja piramida, da li ova iz džungle ili ova, znaš šta je fazon impe? Što si ti gradio iz džungle piramidu, znači kao džungle, a ja sam gradio iz ovaj pustinje, razumiješ? Znači sudar stilova, razumiješ? Pa šta to vam pišeš? Pa to kad budu ljudi ocijenili da napišemo koja je ocjena. Dobra ideja, nema šta ljudi moji, braćo moja, dobro ste ga čuli, znači vidjet ćemo ko je osvojio one i tamo dajmonde, one i tamo, mislim, ima svega i dajmonda i zlata i tako ovo dalje. Ovo će biti zanimljiva nagrada. Tako je, buraz, znači ništa. Like, posjetite obavezno Impetov kanal, link je u deskripciji, a mi se vidimo i čujemo uskoro.